Centri za prihvat i smeštaj migranata u Pirotu i Beloj Palanci nisu aktivni, ali su u stanju pripravnosti i bit će otvoreni ukoliko se ukaže potreba, što se i očekuje tokom zime. Sve je spremno za prihvat i zbrinjavanje migranata. Mi u roku od 24 sata možemo da otvorimo sve te centre koji su u stanju mirovanja. Pirot, 4. kilometar prvi, tako je bilo i prošle godine, sa hladnim vremenom, oni usporavaju svoje kretanje i onda se zadržavaju kod nas, tako da će biti najverovatnije u okviru nekih mjesec dana sigurno. Komesarijat za izbjeglice i migracije zbrinuo je imigrante povređene u saobraćajnoj nesreći koja se minulog vikenda dogodila u Pirotu. Oni su u Krnjači u Beogradu zato što da budu blizu najbolje medicinskoj nezi, zato što su ipak to dosta njih maloletnih i želimo da zbog svake eventualije da ne bi bilo nekih problema da budu blizu Kliničkom centru Srbije. U Srbiji je aktivno 15 centara u koje policija upućuje migrante koji su u tranzitu i trenutno se nalaze u našoj zemlji. Trenutno na jugu Srbije za porodice kojih je jako malo, dispozicije je Bosilegrad, a za strance Preševo za sad. Međutim, oni uglavnom nastavljaju svoj put prema zapadnoj Evropi, tako da idu prema našim severnim granicama. Trenutno je u Srbiji oko 5000 migranata.